Ćao svima i dobrodošli u Sonji novi video, a to je zimska jutarnja rutina. Tražili ste taj video mnogo puta i snimili smo ga za vas. Dobro jutro. Sonja se obično budi oko 8 ujutru i treba joj još neko vreme da se rasani, tako da se izležava po krevetu još otprilike 10 minuta. I to vreme koristimo da se izljubimo i da mi ispriša šta je sanjala. Volim da ju golicam te njene male petice. Porodica Legović se budi zajedno sa Sonjom. Tata. Tvoj mačak nam uvek ode na krov. Mama. Evo sva porodica otišla u kupatilo. Zatim Sonja sklanja zavesu da bude malo svetlije u sobi, a i voli da pogleda kroz prozor da vidi kakav je dan. Evo, danas pao sneg. Dobro jutro, divan dan. E, to Sonja voli da viče svakog jutra. Uključuje sijalice. Namestam krevet. I pokušava da namesti krevet, tako je navikla u vrtiću. Ljuši, get up. Lay down. I vreme je za buđenje lutkice. Ona ima svoju jutarnju rutinu. I njoj treba da se namesti krevet. A sad je vreme za jutarnji fitness. I to su sve obični skokovi, čučnjevi, sklekovi i stezanja. Vrlo korisna rutina jer mislimo da treba da započnete dan sa fizičkom aktivnošću. I te lagane vežbe također pomožu Sonji da se razbudi i da se raspoloži. Zatim Sonja ide u kupatilo. Peram zube. Da, da pereš zube. Sve što se radi u kupatilu svakog dana, svakog jutra, pranje zuba, umivanje i to nam otprilike zauzme 5 minuta. Evo, umiva se, briše lice i posle toga idem da jedem. Da, ideš da jedeš, ali doručak se još zagreva, pa dok čeka... Pravim doručak. Da, Sonja sprema doručak svojoj lutki. Ima svoju kuhinjicu malu. Pravim gliz za svoju bebu. Praviš gliz za svoju bebicu. Pravo mleko. I koristiš pravo mleko za to. Doručak je spreman, obično jedemo neku kašu, ovaj put je Helda sa mlekom, Sonja to obožava. Njam, njam. Obično doručkujemo zajedno, ali ovaj put ja sam morala da se spremam, pa sam ostavila Sonju samu u kuhinji da jede. I ko zna o čemu Sonja razmišlja dok jede, jer joj se izraz lica menja svakih 5 sekundi. O mami razmišljaš. O mami razmišljaš. Ne znam da li o mami ili o ozbiljnim problemima čovečanstva. Ali eto, voli tako da se zamisli i gleda u jednu tačku. Pravim Sonji frizuru i češljam je dok ona završava doručak. To je najudobnije vreme za pravljanje frizura jer se najmanje vrti i ne može da pobegne. Čim Sonja pojede, postaje mnogo brbljiva i samo nešto priča i peva pesmice. Ovako. Na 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 na. Na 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 na. Baš tako. Frizura je gotova, sad ćemo da se oblačimo.
Još 5 minuta na igranje i zezanje. Sonja voli sama sebi da izabere šta će da obuče, ali ovaj put smo stvarno žurili pa sam ju ja izabrala, a treba u 9:30 najkasnije da budemo u vrtiću. Kad pada sneg, jutarnje čišćenje auta isto nam postane ritual i volimo da radimo to zajedno. Treba nam otprilike 15-20 minuta da stignemo do vrtića. Tu je ogroman prostor za igranje napolju, pa je uvek teško Sonju pokupiti. Hoću da se igram. Da, hoćeš da se igraš, nećeš da ideš kući. To bi bilo to za današnji video. I kažemo svima čao!